Ponosni đaci na pragu srednjoškolskog obrazovanja na vratima osnovne škole Josif Pančić čekaju sada sa manje treme nego prvog dana. Svečani roditeljski sastanak. Tako je započeo posljednji dan za svršene osmake ove obrazovne ustanove. Činilo se da je maturantima bilo mnogo lakše, dok su roditelji više strepeli kako će preći prvi prag životne škole. Svi blistaju, a prisutna je i ushićenost, jer ovo im je prvi test kako mogu da izgledaju drugačije. To su nam pokazali i svojim toaletama, koje su pažljivo birali. Ja sam puno tražila, ali trud se isplatio. Nadam se da su svi zadovoljni. Ja prvenstveno trebam ja da budem zadovoljna svojom odevnom kombinacijom. Ovo je dan koji će svima nama ostati u sećanju i naravno svaka haljina je bitna za djevojčicu koja je. Sa osjećam da sam tražila dva dana, drugi dan čim sam je ugledala, ja sam znala da je to ta, tako da nije mnogo vremena trebalo. Ja sam znala odmah da to haljina neće biti jer ja ne volim toliko haljine i odmah sam znala da će to neki kombinezon. Htela sam crni, volim crnu boju i nije mnogo vremena trebalo. Evo i šta će poneti kao najlepše uspomene. Drugarstvo, pre svega, nastavnici, moj trud i rad, tako da najlepše uspomene koje ću poneti odavde, a bilo je stvarno puno takvih. Je bilo teško? Pa, u nekim momentima jeste, u nekim nije, ali treba puno da se potrudimo ako hoćemo da budemo stvarno uspješni kao i za sve. A ti si bila odličan đak? Da, ja sam odlična. Vukovac sam i to je stvarno prava nagrada za onoga ko se trudi sve 4 godine i kojima je ovo sada kao jedno dodela trofeja za sve to što je radio. Pamtim osnovnu školu po svojim najprije drugarima, po lepim vremenima koje smo proveli zajedno. Sad nam je žao što se rastajemo, ali opet život ide dalje. Na listi želja će da bude gimnazija u Raški, matematička, a ostale škole još nisam promislio dobro. Ovo školu ću pamtiti po lepom druženju i po lepim uspomenama, sa obzirom da sam došla ovde tek 3 godine, da sam ovde i nadam se da će to prijateljstvo da se nastavi, pošto nam je stvarno bilo lepo. Prelepe uspomene, sve, nemam reći. A što se tiče društva, prijateljstva koje se negde stvoreno ovde? Pa nadam se da ćemo se sresti i dalje, da ćemo komunicirati kao i sad. To. Šta će biti prva na listi tvojih želja, odnosno škola? Ekonomska. Lepe i loše uspomene. Imao sam vremena i za učenje i za druženje sa prijateljima, drugarima. Za sve sam imao vremena. Odlučio sam se, najvjerojatnije će biti tehnička škola Čačka. Do Vukove diplome trebalo je dosta rada, truda, svega jednostavno. Iako se čini da smo mi stalno učili, mi smo naravno imali vremena i za igru i za sve. Probali smo da uskladimo i školu i slobodno vreme za igru i učenje i maksimalno smo se potrudili da budemo Vukovci. Milice, ti si, kako smo čuli, Vukovac, ali i nosilac nekoliko diploma, ili tako? Da, 6 diploma i mogla sam sve, stigla sam da učim i da se družim. Mnogo će mi nedostajati ovo društvo, pošto nadam se da ćemo stalno se viđati. Ne mogu da verujem da više neće biti to isto društvo u klupama, da će sve biti drugačije. Da li te plaši možda neke nove obaveze? Pa ne baš, pošto upisujem gimnaziju matematičku, pa ću postati matematički fakultet, pa nije nešto baš mnogo teško. Najlepši i najmlađi deo publike je također bio upoznat sa dešavanjima u Baljevcu i kojim povodom smo tu. S koga si došla ti da gledaš? Aca. A kakav je bio Aca? Lep. Pošto da ovdje pravim školu, završavaš školu. Dok mali maturanti svojim potpisom potvrđuju završetak osmogodišnjeg školovanja, direktorka Nataša Paunović s ponosom ističe da su generacija o kojoj će se dugo pričati, ali koristi priliku da ih podsjeti da ispune svoja, ali i očekivanja svojih roditelja. Da na ovoj prvoj životnoj raskrsnici, na kojoj sami biraju put, odaberu onaj pravi, koji će u životu da ih ispuni. I poželela bih im da budućnost grade na ljudskim vrednostima, a ljubav, sreća i zdravlje uvek da im budu za petama. Mladost i lepota svršenih osmaka prodefilovala je ulicama Baljevca.
a u sklopu maturske parade i maturantski ples u kome su se najmlađi oprobali i izvanredno uklopili sa svojim partnerima. I ovoga puta je maturska parada izmamila veliki broj zainteresovanih meštana. Nije falilo ni aplauza, ali ni pokoja suza radosnica. Mi smo naše buduće srednjoškolce još jednom ispratili do škole, a onda smo ih ostavili da uživaju u ostatku samo njihove večeri.